Nemoj da se smeješ, brate! Brate, najavi emisiju, ajde, najavi! Dobroveče, drugari, evo nas ponovo kod vas. U gosta nam je došao Aleksandar Rašković, moj dobar drug, Kojot, čuveni Kojot. I on će danas da postavlja neka pitanja iz ugla jednog početnika koga interesuje Airsoft i da se raspituje za sve detalje vezane za isti. Pazi, ja već imam drugara koji se bave Airsoftom, jedan njih je Bojan, pozdrav za Bojana, se zove, možda ga i vi znate, i on mi je dosta toga pričao o Airsoftu i ja sam i gledao slike i Iliju znam dugo, Ili je donosio puške, jel puške? Replike pušaka i replike pištolja. Donosio je replike i se zove, to je bilo jako zabavno, ali pošto, kao što vidite, stomak je tu prisutan, ja nisam se dovoljno aktivirao i evo sad vreme je da možda se uključim u taj sport, da možemo nastaviti da sportom. Sportska disciplina. Sportska disciplina. I evo, ovde su gomile pušaka koje ja prepoznajem iz Counter-Strike-a, G36, jel tako, evo ga MP5 sa integralnim prigušivačem, dobar sam, Sig Sauer, jako lošu kanteru, ne znam da su ga pobešli u CSGO, se zove, niko ga tad nije koristio. Šta je ovo? To ti je neki derivat. AK-74. AK-74, jeste, to je za neko američko tržište, Amerikanci vole da rade tu varijantu. Oni vole te plaćeničke verzije. Plaćene, mrsne verzije. Mrske verzije i naravno ispred nas je čuveni Šarac, to jest unuk Šarca. Jel mogu tako da kažem? Praunuk Šarca, FN. Herstal M249. Fantastičan puškomitraljez, jedan od najboljih puškomitraljeza na svetu. Jest. Kao što vidite, ja znam moje oružje, to nije problem. I zato sam došao ovde kod Ilije da mi Ilija objasni neke stvari. Ajde, počnemo prvo od Sig Sauera, se zove. Ovo jako dobro izgleda, mislim, moću da kažem, kao pravi pištolj. Jako dobro radi i sve, ali ja sad ne bi krenuo iz tog ugla, nego bi krenuo od početka. Ajde, šta je iz početka? Pa, pitaj me, ajde. Pa, šta je Airsoft? Ajde, to smo počeli. To smo počeli. Kad je nastao, ajde, možda odatle, a? Možemo da krenemo kad je nastao, ajde. Ajde, za one koji ne znaju, a i njega koji definitivno ne zna, Airsoft je nastao početkom 80-ih godina u Japanu. Je li bila ona ekipa u Japanu što su bili Srbi i Hrvati kao... Jedni su bili Srbi... Uje i Četnici, odnosno... Tako je. Uje i Čede, jeste. Ta čuvena slika je... A inače, pre par se zove meseci, ste videli nekog lika, isto Tajlanđanina koji je pevao jako dobro neku se zove... I to je isto bio Airsoft, tako je, tamo daleko. On je isto bio Airsofter, što mi to nismo znali. Oni su pričali da su to neki tajvanski specijalisti, tamo u stvari su Airsofteri. Čak se videla i boca gasa, jel te, na krovu. Mala reklama, Protek gas, najbolji gas. Za vas. Za vas. To se i rimuje, gas za vas. Seoskih u svemu. Dobro, okej, se zove, to je počeo u Japanu, a... Znači, 80-ih godina, jel te, jer je kod njih, nakon Drugog svetskog rata, bila zabranjeno posjedovanje bilo kakve vrste oružja u civilnom vlasništvu. Znači, samo vojska, policija je mogla da ima oružje, znači, civili ništa. Sad će ljudi dosetili sve. Jeste, dobro, imaju oni katane, one noževe. Ja mislim da ne katane nemaju pravo da drže ovo se zove, ali nema veze. Pa sigurno kupuju kod Kineza na zemljaku. Daj kilo katana, mater. I onda, jel te, znači to je kojih nekih 35-40 godina posle završetka Drugog svetskog rata, je kulminiralo i ljudi su praktično od nemoći krenuli da se bave proizvodnjom Airsoft replika, odnosno prvog modela pištolja i na početku, jel te, istorije Airsofta nastali su Spring pištolji. I dobro, to da vidim samo... Spring pištolj ti je po srpski... Đubre. To je ono sve što klinci kupuju kod Kineza, znači to su pištolji koji se svaki put pre ispaljivanja kuglice moraju repetirati. E sad, postoje jeftinije i skuplje varijante, jeftinije varijante naravno mnogo kraće traju, a skuplje mnogo duže, jel te? Koliko para, toliko muzike. Logično. Međutim, to što je jeftina ne znači da nije opasna. Znači, bilo koja od ovih replika, znači čak najjeftinija i najskuplja isto može da ozledi korisnika. Znači, obavezno, kako to uvek ozledi? izvadi oko, polomi zub,
Mislim, niko ne ide Airsoft ovako do puta, ali ima nekih slučaja, pozdrav za Vladu Ekstremka, koji su ostali bez zuba, nažalost. Čekaj, brate, kako bez zuba, ne razumem. Pa... Ne, stani, izvini, znači stani. Izvinjam se gledalcima. Ja kad sam bio na paintballu, mene je Baja pogodio iz blizine, napravio mi masnaju, onako surovu. Ali ja sam shvatio da to... Ali ne pričaš butinom. Da, pa da, butinom je pogodio, ali ne kapiram pojentu kako može da ti izbije zub, matori. Pa evo, sad ne znam da li će to da se vidi. Projektir Airsoft je 6 mm. I ima svoju neku težinu i neku svoju brzinu. I tvrd je. Ne, to znam. To je derivat plastike koji je poprilično tvrd. Ali mi deluje kao da nije dovoljno... Kod paintballa. Dobro. Najbliži opis paintball kuglice je antibiotik pilula. Znači ono u što se pakuje antibiotik što gutate kad ste bolesni, u istu takvu opnu se pakuje paintball kuglica. I šta se dešava? Ona kad vas pogodi... Ona se rasprstne. Jeste. Dobro. I ne može, znači nema takvu silu kao ovo... A ovo se ne rasprskava, ali je manje i nije tako teško. Ali je tvrdo. Vuna kićo tvrdo, znači. Jeste. I sad, ozlede koje nastaju, nažalost, su ozlede očiju. Jeste, dobro, to svi nosite naočare, to sam vidio. Jeste, to je znači prvo i osnovno pravilo Airsofta, prvo naočare, pa sve ostalo. Znači, najbitnija stvar su naočare, zaštitne naočare. A kako mi sa naočarima? Pa postoje specijalne naočare u koje može da se ubaci dioptrijski uložak. Znači, ja imam takve naočare od kada se bavim Airsoftom, znači evo nekih 6-7 godina, i bez toga ništa. Znači, to je za nas sa dioptrijom rešenje. Ajde da sad mi se bacimo na replike. Jeste. Onda, znači, posle ovoga nastale su ove električne replike, a negde neposredno posle električnih replika su nastale i gasne, o njima malo kasnije. Dobro, električna replika, kao što vidiš, ona izgleda kao pravo oružje. Ima i ovde magazin koji se hladi. Od metala je, kapiram da je to bitno ljudima koji vole. U Japanu, zbog zakona i zbog svega, je bio veliki problem. Replike nisu smele da budu od metala. Znači, morale su da budu u početku od plastike. Dobro. Znači, sve replike, zaključno sa 2000 i nekom godinom, a nisam opet siguran da se taj zakon tamo promenio, su morale da budu u većini od metala. Znači, većina delova na replici su morale, znači, telo je moralo biti od metala, ne znam, okvir je mogao... Nije smelo da bude od metala, trebalo bilo od plastike. Bravo, lapsus lingua. Sve u redu, skapirao sam ja. Ali, na tržištu je bilo dostupno kupiti dodatke te metalne i menjati, ali to je već bio mnogo skup hobi za njih, a i za nas. Boga mi lepo izgleda. Onda hvala Kinezima koji su krenuli da prave u startu metalne replike i onda je sve došlo na svoje mesto. A i sad da pitam nešto drugo, ovo stvarno liči na oružje i ja kad bi ušao sad u banku s ovim je rekao ruke u vis. Ovo konkretno je model za C-Market. Šta znači C-Market? Pa tako za... Uđeš u C-Market! Ovo je model za menjačnice, a ovo je za neke male inostrane banke, znači bit ćete ubedljivi kad se pojavite. Dobroveče komšija, dobroveče. Dobro jutro komšija. A nemoj jutro, šta ima ujutro? Ujutro nema ništa, razumeš, uveče ima pazar. Dobro, se zove, kaži mi kako ide promet ovoga, možda sad da kupim. Najosnovnija... Jel mora neka dozvola od policije, znaš, delo je jako ubedljivo. Obavezno je da korisnik, kupac ili kako ga nazovemo, bude punoletan. Dobro. Znači, deci i mlađim od 18 godina je izričito zabranjena kupovina. E sad, kao i sve kod nas, može ovako ili onako da se kupi. Ja, pošto se bavim trgovinom time, ja izbegavam, znači, da prodam deci. Čak i deca kad dođu s roditeljima, ja prvo ispričam priču sa zubima i sa očima, da bi ljudima predočio opasnosti i onda roditelji ako žele da kupe, na njima je. Jasno, dobro. Hoćemo napravimo pauzu malo ovde. Ajde, pauza. Ajde.